U Mirnoj i na izgled tihoj Novoj Pazovi krajem jula dogodio se prvi incident. Sa dve cigle su razbijena dva izloga, napravljena šteta i u lokalu. Praktično neko je u noći, ja mislim negde iz 1:15 noću je razbijen izlog na mojoj porodičnoj kući, gde je zapaljena neka, praktično jedno drvo je uvijeno, kako sam čuo, napravljen neki, da kažem, nije molotovlje koktel, ali eto tako, neka nije ni naprava, ne znam ni kako bi rekao, i to je ubačeno u izlog. Đuričić je po povratku sa putovanja dobio poziv da se javi policiji. Bio sam na informativnom razgovoru, doživio sam veliko šikaniranje i od strane policije i iskreno da kažem, razočarao sam se ovu državu i što sam, ja sam i tražio sam na moju ličnu inicijativu da imam na poligraf laži, da nemam nikakve veze sa tim. Međutim, kad sam došao kući, onda mi je došla policija. Policija je pretresla Đuričićevu porodičnu kuću, zaplenila mobilne telefone, ali tu problemi ne prestaju. Provaljena je šifra njegove mail adrese preko koje je profesorima sa fakulteta na kom studira poslat niz mailova uvredljive sadržine, te je sada, kako i sam kaže, gotovo u situaciji da bude izbačen sa fakulteta. Međutim, i vlasnici oštećenih lokala, ali i sam Đuričić, saglasni su oko jednog. Tvrde da je reč o političkom obračunu. Znači, posle 15 dana je pokušana paljevina kuće predstavnika DSS-a, odnosno zamenika predsjednika opštinskog odbora DSS-a Miloša Grkovića, tako da to svi povezuju sa političkom tom nekom pozivom. Naravno, apelujem i na Vučića i na gospodina premijera Ivicu Dačića da dođu da rasprave ovaj slučaj. Ja ću pomoći sve što bude trebalo, ali ovo je stvarno degradiranje. Ako hoće neko da te smeni ili bilo šta da uradi, ali ja sam totalno, mislim, smešan, ipak sam ja predsjednik mjesta zajednice Nova Pazna, sam ja predsjednik New Yorka. Mislim da to nikome ne ide na čas šta se dešava. Zabrinuti meštani Nove Pazove očekuju od nadležnih da rasvetle ove događaje i utvrde da li je zaista reč o političkoj igri ili o neslanoj šali i vandalizmu.